Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, zavisno koje vreme gledate. Moje ime je Preživljač, vi upravo gledate 7 Days to Die. Odnosno, prvu epizodu na mom kanalu 7 Days to Die. Da počnemo. Znači, pitanje je Random Gen. Ja sam krenuo od samog početka i sviđa mi se biom na kom sam se spavnovao. To je mi jedan nekako najjači biom u ovoj igrici. Znači, nisam totalni noob za igricu. Pod totalni, mislim, jesam noob. Ovo prvo da nakupim. A da, ajde, radit ću prvo njegove questove, samo prvo ovo da... Stvari, ja sam, baš sam noob, evo, treba prvo ovo i ovo da je drva. A da, ajde prvo da napravimo taj bedroll. Craft. Skupljit ćemo mi odmah sve jedan resurs koji nam se nudi. Ovako. Za sad mi YouTube ide lepo, imam čak 2 prikaza na Minecraft vidimo, jedan je moj, tako da i neko je vjerovatno se zajebo što je pogledao drugi. Ali ja se nadam da mi neće biti cijelog života tako. Ma da, jako bude išlo. Opet. Nemam ništa protiv. Sad, što se tiče mog kompa, bit će puno ovakvih frame dropova, čak ovo što vi upravo gledate nije ni u 30 frameova, nego u 26. Eno grada. Odlično. I što ću putiti tamo, usput ću skupljati ovako neke resurse. Aha, treba da stavim bedroll. Sad ćemo mi to uraditi. Gde? Aha, evo ga. TF. Šta sam ja uradio sa bedrollom? Sam je bacio? A? Čekaj, bio sam kod gnezda. Strašno. Ništa, ajmo ponovo. Nešto sam uradio sa bedrollom, ne mogu da ga pronađem. Stisnuo sam shift. Nas, nije ni bitno. Prvo će ispuniti te questove koje traži, tako reći, igrica. Čisto da dobijem ove skill poene. A poslije ću onda ja da radim po svom. Sad iću tamo prema onom gradu. Tamo kontam da se stacioniram. Sam napravio sad to. Odlično. Taj quest je odrađen. Sad će mi tražiti da napravim odelo garant. Aha, Slonex. Odlično. Ajde. To mala. Crescentium za čeve. Ne moram trošiti sekiru za ove gluposti, ali naravno. Dere. Ne, treba mi hud. Sljedeći quest je bio da ih obučem, tako da sam već to uradio.
Evo ga, prvi zombi. Gledam sam po YouTube-u kao koje bi igrice mogu da snimam, ja vidim da 7 Days to Die je rijetko ko snimao na, tako reći, srpskom, ajde, ali to se podrazumeva i na sve ostale XU jezike, tako da baš niko nije ono nešto se ubio za ovu igricu. Sam rekao, evo ja ću. Šta znam, možda me i usere ono, pa krene, pa nešto. Možda grešim, pojma nema. Ovo bajker, jeste. Jano i Vuka. Ako me taj napadne, znam da sam mrtav. Mislim Vuk. A nadam se da neće. Možda mogu bi ja njega da napadnem. Dao mi pivo. Čuo sam da li Vuka ili Kera. Ano car ubio. Ili ne? Ste mene napast? Mislim da neće. Nisam siguran. Znam da svinja neće napast ako je ne diram, a sad za Vuka nisam siguran. Iš, koje je mjesto za bazu? Kuću, šta god. Kako god. 3 stampa. Ajde nešto da bude tu dobro. Biće kura. Nekad zna biti tu pištolj, hunting rifle ili vangalovačka puška i tako. Sam to upravo, jesam. Ja se izvinjavam stvarno zbog lošeg kvaliteta videa, ali ne znam. Evo kako ja obično uzimam igrice kao koje bi mogu da poguram sa mojom mašinom, tako da sad ja ovo guram, ali ako nekog zanima koji ko ovih gleda, ovo imam na Steamu igricu, tako da ono, nije piraterija, tako da mogu da skidam neke modove i da modujem to. Možda to može i sa ovim, s piraterijom nisam siguran, ali mada što ne bi moglo u stvari. Što se ovdje modu gledao sam ja, sad slagat ću, ja mislim da se zove Starvation mod, ali nisam siguran. To sam ja teo da kupim tako ne, ili Valley mod, ili tako nekako se zove. Uglavnom, preskupo je. Ne, ovaj zna imat nekad zanimljiv loot. Što bi ja znao pogodit s ovim. Unlock.
Znači stolice skupljam jer je to... Ali evo mi ne treba, još uvijek nemam... kako se kaže... Forge. Peć. Valjda. Ajde, daj mi ključ. Marš. Kako me... Veo. Veo. Ne mogu da ga pogodim. Ajde. Muda, muda. Druže, pa ja ne da bi vrištao da me... Tako neko udara po mudima, nego... Sad, najgore stvar što ih čujem, a ne vidim, to najviše mrzim. Aha. Vidim. Glavno sam ga udarao u glavu. Video, ne mogu da verujem. Kako se reperuje, da. Scrap, scrap. Neko tuče u nešto, ne vidim, samo čujem. Pojma. A, gore. Ali od gore. Ima ih gore. Lepo za znati. Čega nemam? Verije. Ima kamenja, nemam. Fino. Vera. Dobro, sporo. Moram nabaviti sekiru. Vera. Evo da vidimo šta ima. Kapa. Ne. Ali iskreno to meni ništa ne treba, sve to sranje. Evo što ima u ovom stolu. Kako me nervi. Ovo sam ga bacio. I ode ruka. Aj glava. Ma sedi jedan. Aj daj mi pištolj. Dobro. Vidi biznismena. Aj daj mi neki dobar. Dobro. Ne, bolje ovo od ovog što ja imam.
nek će da vidjeti kožu, ja mislim, pa da. Naravno ću napraviti crossbow. Mada i zato moram, ja mislim, naći... kako se to zove? Kako zove to, onaj blueprint, nacrt, valjda. A daj mi French. Ovo nije loš bio kabinet, iskreno. Obično mi da neki zavoj, onaj, obično mi da, aj dobro, splint. Nije tako skup. Da, inače znam da jako sporo lootujem zgrade, ali što je to? Nekako, jednim časom sam da istučem neko kamenje da dobijem strela, pa ću se vratiti. Evo, ovaj kamen će tući. Sad ću ja to da uprzam, pa ću doći. $24, dovoljno. 26, taman. Perija još uvek imam. Dobro. A ništa, ja ću sad ovdje oba. Evo sam da posjećem. Baš me nervira. Da li da prvo lootim kući ili da odmah krenem zgrade? Zgrada mi ima jačih zombija. Ajde idem prvo šta ima u ovom gradu. Da li ima neki working stiff ili shotgun masajama, da to bi mi bilo preteško za sad. Malo dok ne skupim nekog boljeg oružja. A ove ne volim zombi, vrete, odmah ti noge lome i evo te, vidjelo. Ajde kur. Short iron pipe. Dobro. Auto. Ajde vidimo šta nam daje auto. Kulac. Ne treba. Znate kako. Ja prvo da nađem sebi neku kućicu za lootovanje. Gde bi mogao i da preživljavam. Ova bi bila dobra. Evo ona je idila. Idila. To ćemo da izlutujemo, da je spremimo za življenje i tu ću da zaustavim prvu epizodu. Tako da, ajde. Čujem te. A, brat. Mislim da ni nemam. Vidim vam. Tam sam imao jedan kamen. Gde je? Gdje? Odlično.
Kako ja to promašim? Odlično. Odlično. Ovako. Set secure wood door. Craft. Tako. Sad. Secure chest. Craft. U stvari, nije to dobro, trebam gore otići. Što ću upravo da uradim. Aha. A ništa, ajde, prvo ću onda ostaviti ovdje chest. Da s tim samo ovo što mi stvarno smeta. Odlično. Ovo ćemo morati skloniti. Naravno. Sam da dobijem jedan šiv. Odnosno dobijem jednu kost. Sam dobio, nisam. Tako. Da, treba mi... Aha, ovdje ima ovaj svetlo, dobro. Prate, koliko kupatilo je. Uzmem baklju to gore da osvetlim. Kad se napravi još jedan, možda sam greško. Barbed. Odlično. Durability. Da. 8.66. Nije tako nešto jače. Ali izgleda jače. Tako da će zadržati. Meso. Ništa. Ne reći da je bilo uzaludno, ali nisam se nešto usrećio. Ništa je to bilo to za prvu epizodu. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ono standard neki like, share, subscribe. A što je ovo? Aha, ovo je jedna soba samo što je to drugi ulaz. Like, share, subscribe, komentar. Ja ću sad ovo sve ovdje da izlutam i vidimo se u sljedećoj epizodi.